Pripremila sam kilogram ribe i sada ću vam pokazati kako da konzervirate ribu u tegli. Prvo ću očistiti ribu. Prvo ćemo je ovako raseći po sredini, otkinuti glavu i izvući središnji deo. I tako ćemo odraditi svu ribu. Očistila sam ribu i sada ću je oprati. Sada ću opranu ribu začiniti. Dodat ću 2 kafene kašičice soli. Dodat ću 40 ml 9% sirćeta. I sada ćemo sve promešati. U čiste i oprane tegle stavit ću po par zrna bibera. Stavit ću po kašičicu crvene mlevene slatke paprike i po 1 lovorov list u svaku teglu. I sada ćemo poređati ribu u tegli. Sipat ću ulja da prekrije ribu. Prebrisat ću sirćetom vrhove tegli. I tegli ću zatvoriti sa čistim i novim poklopcima. U šerpu na dno stavljam krpu i poređat ću unutra tegle. Sipat ću hladnu vodu u šerpu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet i poklopit ću je. Uključujem šporet i od momenta kada voda proključa kuvat ću 3 sata. I nakon 3 sata kuvanja riba je gotova. I sada ćemo otklopiti i ostaviti ovako u vodi da se postepeno ohladi. Nakon toga nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Ovdje imam pola kilograma šarenog pasulja i prvo ću ga oprati. Opran i očišćen pasulj od nezdravog zrna sipat ću u šerpu. Sipat ću litar hladne vode, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa kuvat ću 5 minuta. Pasulj je kuvao 5 minuta od momenta kada je proključao i idem sad da ga procedim. Proceđen pasulj vraćam u šerpu. U šerpu sipam 1,5 litara vruće vode. Dodajem sada začine, dodat ću 2 lovorova lista, par zrna bibera, dodat ću kašičicu soli, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa kuvat ću pasulj sat vremena. Pritom pazeći da mi se pasulj ne raskuva jer želim da pasulj ostane u zrnu. I evo nakon sat vremena kuvanja kako izgleda pasulj. Skuvao se, a nije se raspao. Evo vidite kako je mekan. I sada idemo da punimo tegle. U čiste i oprane tegle sipat ću pasulj i sipat ću i vodu u kojoj se kuvao. I tako ćemo napuniti do vrha.
I tako ćemo napuniti sve tegle. U svaku teglu stavljam po kašiku 9% sirćeta. I vrh tegle obrisat ću sa sirćetom. I tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Na dno šerpe stavljam krpu i unutra ređam tegle. U šerpu sipam vruću vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa kuvaću 20 minuta. I nakon 20 minuta kuvanja vadim tegle iz šerpe. Tegle ostavite ovako da se postepeno ohlade, a kada se tegle ohlade, središnji deo poklopca mora utonuti. To je znak da je sve urađeno kako treba. Nakon toga nosite na hladno i tamno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! U šerpu ću sipati litar vode. U vodu dodajem 2 lista lovora i kašičicu bibera u zrnu. Uključujem šporet i sačekat ću da voda proključa. Dok čekam da voda proključa, 3 patliđana koje sam oprala iseći ću na kockice. Prvo ću odstraniti ove krajeve. I ovako ću ih iseći na ovakve komade. I tako ću iseći sav patliđan. U proključanu vodu spuštam patliđan i kuvaću ga 3 minuta. Pritisnite ovako sa velikom kutlačom i potopite da sav patliđan bude pod vodom. Dok se patliđan kuva, iseckat ću jednu vezu svežeg peršuna. Iseckala sam peršun i iseckat ću jednu glavicu belog luka. Nakon 3 minuta kuvanja izvadit ću patliđan sa cediljkom iz ove vode. Patliđan ću ostaviti da se malo ohladi i sada ćemo napraviti preliv. U peršun dodajem seckani beli luk, 80 ml hladno ceđenog maslinovog ulja i 4 supene kašike 9% sirćeta. I promešat ću. Posolit ću patliđan, dodat ću jednu supenu kašiku soli, promešat ću. Dodajem i preliv i sve lepo promešamo. Pripremila sam čiste i oprane tegle i sada ćemo ih puniti. I na isti način napunite ostale tegle. Vrh tegle prebrisat ću sa sirćetom. Zatvaramo tegle sa čistim i novim poklopcima. Na dno šerpe stavit ću krpu i unutra poređati tegle. Sipat ću vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa,
Pustite da voda samo struji i pasterizujte 25 minuta. Nakon 25 minuta poklopit ću šerpu, skloniti sa šporeta i ostaviti da se ovako postepeno ohladi i zatim odnosim na tamno i hladno mesto do upotrebe. Možete koristiti kao salatu ili prilog uz meso, pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!